Vojska naša je počela rat. Kosovska. Da, UČK. Znači kosovska vojska UČK je počela rat. NATO i Evropa i ovamo, oni su pomogli ovde. Zašto su pomogli? Pa, zbog čega svi su narod je isterano iz Kosova. Neko u Albaniji. Albanci. Da. Kad su došli ovde vojska iz Srbije, pa su isterali iz kuće. Zašto su Amerikanci pomogli Albancima? Zašto ne pomognu Sudancima ili u Africi i tako dalje? Zašto su Albancima pomogli? Kad je Albanija 1912, a Amerikanci, president Wilson je rekao ja priznajem državu Albaniju. I tada je Ali zašto su 99. Amerikanci pomogli Albancima, a nisu pomogli Ruandi i tako dalje? ne znam to. Oni znaju bolje. Mislite možda da Amerikanci vole Albance? Pa, kad gledaš ovako, ja bi rekao da da. I oni su nam pomogli do ovde i NATO i Evropa, ja ne kažem da... Mislite da NATO i Evropa ima neki interes u Kosovu? Ne znam o tome. Ne znam o tome šta da kažem. Mislite da su došli samo da bi pomogli Albancima? Pa, oni su nam pomogli. Ne kažem da nisu nam pomogli. Zašto? Pa videli su da su isterani iz kuće. I na drugim mestima, zašto baš na Kosovu reaguju? Koja je razlika? To znaju bolje oni tamo Šta vi mislite? Nemam pojma.